prvi je dan mjeseca Ramazana u Novom Pazaru. Ekipa Sandžak televizije je prošetala gradom kako bi vam preneli pravu predramazansku, prediftarsku atmosferu. Ulice nisu toliko puste, svi nekuda žure, završavaju svoje poslove, pripremaju se za prvi iftar ove godine. Upitali smo neke sugrađane šta za njih zapravo predstavlja mjesec Ramazan, da li se pridržavaju svih epidemioloških mjera i u nastavku programa pogledajte kako zapravo izgleda Novi Pazar u prediftarskom izdanju, ali kako je to kada su svi kafići i restorani zatvoreni, a radit će od 20 časova do 23:30 svako veče. Pa nije nam novo ništa i prošlog Ramazana smo kao i ovog bili sa maskama, čuvali smo se od koronavirusa, poštovali epidemiološke mere. Ja se nadam da će i ovog Ramazana građani da se pridržavaju mera, s tim da eto ovog Ramazana mogu i da pokažu malo veći stepen odgovornosti i da se vakcinišu za vreme trajanja meseca Ramazana, jer svi mi hoćemo i da odemo u džamiju, da klanjamo teravije, džumu, Bajram namaz će nam isto doći. Mnogo ljudi će se tu okupiti, a na nama je da se bar potrudimo da vakcinišemo se i budemo malo bliži tom stepenu kolektivnog imuniteta koji ćemo steći, a vakcina je svakako najbolji put. Ramazan, to je mnogo značajno, jedan, to je post naš od Allaha krasnog što nije ostavljeno, da postimo, da se san iščisti, da vidi sve bolje i tako. Da li poštujete sve ove mere i da li oni utiču na vaš post? Ja to tamo ne znam, po njihnom ja naše poštujem. I post i sve naše, po našem je, tamo za drugo ne znam. Za mene predstavlja mjesec Ramazan svetinje. Svakog pravog muslimana treba da je Ramazan nešto posebno. Kako vi postite? Nešto, ja postim lako. Popijem tabletu na sufor od pritiska i postim Ramazan toliko lako, zamolim se Allahu i pomognem. Da li vam je teško što i ove godine smo nekako svi malo udaljeni zbog cijele epidemiološke situacije? Ne organizuju se iftari, sandev, na nigde? Pa jeste, normalno, to je naša tradicija, navikli smo to, mi to volimo, a i to je nešto posebno. Mi se radujemo, ja se radujem iftaru ko novorođenac nekom.